Hajde, dobar dan. Dobar dan. Asfalt. Ja sam 57. godište, ja ne znam koliko sam godine i nisam se nadal za moj život da će bude asfalt. Ovo, na gore? Ovo, ja sam zadnja kuća ovog sela i prezadovoljan sam, hvala na predsjednika opštine Vasiću, sigurno je najviše on učestvoval, mada ga ne smo mnogo videli, ali on je najviše orgiral za to, verujem, i našeg Marija pozdravljamo. Do gore sve do sad bilo? Do gore, ja sam zadnja kuća, pozadi mene još 5-6 metra, asfalt i prezadovoljni. Ranije tu bilo, brato, šta, nije moglo se penje na više. Ti mora jače da priča s mene. Kažem, ranije kakva je situacija? Ranije kako je bilo, teško samo teretna vozila mogla se. Traktori i tek vodi. Mi imamo auta koja su vrtela bez gume, bez jedno drugo, ali sad ovo ne, je nešto što se kaže, što smo sad, ne smo ne mogli da zamislimo da će ovako da bude. Hvala lepo i to. Kako se zovete? Ja sam Dragan Mašić, penzioner. Da ste živi i zdravi. Hvala lepo. Momci, vi šta kažete vi? Super. A? Super. Kako ranije, je bilo sa Jekstri? Ranije kako je bilo? Katastrofa. Gde staneš ti gore? Ne, dole jedno sto. Ali drž gore, imaš prijatelj. Ti staneš gore? Vratio. Vratio smo. Aha. Sve smo loše bilo ranije. Blato, kiša, voda. A? Pa u čizme. Blato, nije mogu. Dobro, sad se popeo asfalt na više. Sad je. 21. vek. Sad može i u pokuću. Alalver. Ti? Ti se samo smeješ, pa kaže nešto. Šta da kaže? Okej. Kamo muzika, kamo. A ima da se častite. Muzika kasnije. Sad nova auta, više nema džipove. A šta si vozio do sad? Pa džipovi samo. Džipovi? Tu drugo nešto nema. Dobro, bravo. Svaka čast. Evo to je. Asfalt. Gore do poslednje kuće. Kako reče Koši. Svaka čast. Gospodja, stigo asfalt. Stigo. A? Stigo. Konačno. Dobar dan, konačno. A do sad kako je bilo? Pa snalazili smo se, eto. Je bilo loše? Jeste. Ali sad imate? Sad kad padne kiša vidjet ćemo poslije. Jer sva voda od ozgu ide na dole. A od ozgu ide? Da. Svuče se, nosi sve? Da. Dobro, sad će... Ali opet je bolje